A Tutinska opština je najveća opština po površini u celoj Srbiji i obuhvata stotinu sela. Jedno od najlepših i svakako najsređenije je selo Veseniće koje se nalazi tik uz jezero Gazivode. Ono ne bi bilo tako da nije Semira Čolovića, mladića koji vodi računa o celom selu. Ovo je ljubav prema rodnom mestu, mojem Veseniću, to svi znaju. Zna, kako da kažem, to cijela Evropa zna za moje Veseniće. Za najlepše selo u Tutinskoj opštini zadužen je 38-godišnji mladić Semir Čolović, koji zajedno sa svojim komšijama radi na ulepšavanju svog životnog prostora sela Veseniće pokraj jezera Gazivode. Jedino selo koje ima kontejnere, ali i korpe za otpadke. Pa ovde je nekad bilo ogromna deponija, a kao i što vidite, sada je velika lepota. Uspeo sam zagraditi deponiju mrežanom žicom, smeće sam zapalio, doterat je novi kontejner veliki za bacanje smeća, tako da sad je baš ekstra. Evo vidite na mreži šta piše, vidi se da je kontejner za smeće. Ovom mladiću nije teško da ukloni i najmanji kamičak na putu, jer čim ga ugleda, dotrči da ga ukloni. Ovo su takve moje sve te pozitivne akcije za moje evropske Veseniće, koje ja steknem svakodnevno kada je loše vreme. Izađem na putu i otklonim zastoj. Kao i što vidite, kada je nevreme kiša, onda opuči se ovaj zemlja, kamenje, ja uzmem alat kući, lopatu, metlu i otklonim zastoj sa puta. Evo, ova rada sve govori. Čistoća je pola vjere. Koliko cene ono što Semir radi, potvrđuju reči i komšija iz Vesenića. Deško radi vrh je. Ja sam tu rođen, nigde pomirao nisam u to naše lijepo Veseniće. On ga je prozvao evropsko radnik veliki. Kad bi ja bio na vlasti, to njega bi dao odbornika. Mlada čoveka. Njega samo. On je dežurni ovde koji je jedan kamičak pao. Semir ga je makao, ja prolazim sa autom rahat. I ko je pao, zaobiđem ga, neka meni mučio, maći će ga Semir. A imam pravo ja da ga stvorim, ali kada neka, kaže, maći će ga sve mišljati. Selo Veseniće u Tutinskoj opštini ima oko 50 domaćinstava. Svaka kuća ima bar po jednog mladog čoveka, koji, kako kažu ovdašnji meštani, voli selo i nema nameru da ikada ode iz svog rodnog mesta, već da rade na ulepšavanju svoje životne sredine.